me da ne podsepaju brzo za stomak, da ne kaki. Ako Paja ne kaki, Paja će da boli stomak. I može Paja opet da vozi tutine. Mora Paja da kaki da bi ga prošao stomak. Ako Paja sedne, stomak neće da prođe, samo će još više da boli dok se Paja ne iskaki. Ali moramo da sene, ne da mi da Paju pođe stomak, pa se onda neće da kaki, pa se onda da vozi tutine opet. Pa nećete proći stomak ako samo sedneš, sreće. Samo će još da boli. Ali moramo da Lepeta ne bi kakio. Može i da sedne, da ne posipaju i stomak. Neće da te prođe stomak ako sedneš, proći će te samo ako kakiš, ljubavi. Neće drugačije. Te boli? Poljubi. Tako. Proći. Gde se Paju udio? Pa kad si pao sa biciklom, verovatno si se ograbao. Proći će, to brzo sve proći. Paja mali i brzo sve zaraste. Vidi se radi Paja. Pa je stotinetika se da igra balet. I vodiš tortine, ti igraš balet? Češ da mi pokažeš ovde kako igraš balet? Ja vidim, pokaži mi ovde kako igra Paja balet. Tako, bravo Pajo. O, bravo Paja. Tako Paja igra balet. Tako? Pa bato. Snimi, mama. Snimi. Snimam. Ne, nego slikaj snimi. Slikam i snimam. Slikaj snimi. Češ da pošalješ poljubac, mami? Ajde, baci 5. I na obraz. I ljubila mama Paju u obraz. Pazi. Bravo, Pajo. I love you too. Kako ide? I love you. Yes, I do. 'Cause I know. That's all I need. Mwah.